Ljubica za drugarka razotkrila repera, pa rešila svima da kaže istinu, Ša je molio da ćuti. Sandra Rešić i Nenad Aleksić Ša su sve vreme razgovarali o njegovom odnosu sa Tarom Simov. Naime, Sandra je na sve načine pokušavala da otvori oči reperu, ali joj nije polazilo za rukom. On mrzi Moniku jer mu je po defaultu pokvarila odnos sa Tarom, isto je tako krivio Jelenu Batos, koja ništa loše nije rekla za nju, već je došla da ga vrati na pravi put, pričala je Sandra. Ma ljudi, Tari nije svejedno kada vidi da ja grlim nju. Iako je ona znala za Taru, rekao je Ša, ma tebe su hipotetička pitanja ubila prošle godine. Kada smo saznali o samo neka se plaća njemu nije bilo dobro, a onda je govorio da smo mi u teoriji zavere, rekla je Sandra. Ne vredi, ja ne mogu da osetim nešto, a svi su mi govorili moraš, pojurili me. Ja ne mogu da verujem da je ona ušla a nije trebala, ja sam namerno Tari govorio za nju, ali nerealno mi je da je ona ušla. Tara mi kaže vi se želite, dok ja to želim, pričao je Ša, ali ti si dečko bolestan. Tebi više znači njeno lažno, nego nečije pravo, dodala je Sandra. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.